šta da vam kažem ja. Nakon ovakve utakmice izgubili smo koliko 8-9 razlike. Znači, ovo se nismo nadali ni najmanje, jer stvarno stalno smo govorili da smo dobri, da smo top ekipa i da top smo trenirali. Jednostavno ne znam šta se danas desilo. I dalje mislim da odigramo još 10 utakmica s njima, da niti jedna ne je bila ovakva. Jednostavno, danas su ljudi odigrali fenomenalno. Trpali su sa svih mogućih pozicija, zabili 10 gola od prečke stative. Ja mislim, to nije nikakvo opravdanje, mi se moramo dignuti, moramo poboljšati obranu, moramo je stisniti, moramo biti gušći, moramo biti agresivniji. Ali eto, ne znam, opet se ponavlja ono, klasična hrvatska priča, da nikad ne može lagano kod nas, uvijek je borba i evo, nažalost, i ovaj put je tako. Pa ne znam, možda, ne, stvarno ne znam šta bih rekao. Oni su cijelu utakmicu su bili realno bolji od nas i odirali su perfektno. Uopće ne znali su koliko su imali promašenih šuteva, ne znam da su 3 šuta promašili u cijeloj utakmici. Mi smo se mučili u obrani, mučili smo se sa zicerima. A mislim, nema šta, prva utakmica, prvenstvo šide, nije ništa gotovo, biti teže nego što smo mislili da će biti. Ali glavu gori i moramo poderati sve do kraja i pokazati da zapravo vrijedimo, a ne da ovakvi odemo doma. Ne znam šta me ja rekao, znači onaj početak kad smo čuli himnu, kad smo čuli navijanje, protrnili smo svi, tako da eto, jako mi je žao zbog njih što smo došli ovako velikom broju bodrit. Nek dođu opet, iskupit ćemo se i bit ćemo bolje nego što smo bili danas.